Helikopter. Izvolite, gospodine. Može li za jednog starijeg gospodina redukovana cena? Nažalost, gospodine. Ne, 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 ne. Neću da pipam ništa. Samo da gledam. 5 minuta i idem. Svucite i pokažite mi. Znate, ja sam ginekolog, a u penziji sam već 20 godina. Moje kolege iz bolnice također su u penziji. Mnogi su i pomrli. Ne radi više niko koga poznajem, a koji bi mogao da mi pomogne. A ja želim samo da je vidim još jednom. Žena mi je umrla, a od sna je da molim. Razumem vas. Neprijatno mi je. Razumem vas. Hoćete da vas pregledam? Besplatno. Samo izvolite. A vi ste rađali? Sve je u redu. Epitel vam je malo oštećen, ali ništa strašno. Bolje da prekinem. Hvala.